Ne daju nam dušmani. Ali nema veze. Evo, još jednom ćemo da vas pozdravimo, pošto očigledno i sada imamo smetnje, ali nema veze. Nalazimo se na benzinskoj pumpi, takozvanoj Zmaj, na autoputu sa strane prema Novom Sadu. Očekujemo bratiju da se ovde okupimo, pa idemo u vidu autolitije za Novi Sad. Imamo ponovo smetnje namerno na profilu. Evo, sad ćemo ovde malo sa strane da oslobodimo saobraćaj. Pa ćemo se izviniti unapred našima na YouTube-u, jer neće moći da rade paralelni stream. Tako da, jedino ovako uspemo nešto na Facebooku, kad blokiramo neke varijante, da ne mogu da nas ometaju. Tako da, ako ovako nastavi, onda će samo live ići na Facebooku. Ali vidjet ćemo kad budemo stigli u Novom Sadu, probat ćemo ponovo sa one stare aplikacije da pokrenemo paralelno stream. Da vas pozdravimo, ne znam da li ste stigli u prethodnom onom kratkom live-u. Nije me bilo par dana, bio sam lošijeg zdravlja. Ono što se tiče što se tiče ovih varijanti naših aktivnosti i sve po redosledu, čekamo da istekne ono vreme da bi znali šta i kako dalje. Evo, tu smo, vratit ćemo se slikom da vidimo ko je došao. Skup je ovde od pola jedan, je tako? Da. Oko pola jedan bi trebalo da se svi ovde sakupe. Sada je nešto, ne znam ja, koliko je sad? 12 i neki minut. Da, ni 15. 12 i 15. Eto, već neki ljudi ovde dolaze u koloni. Ne znamo ko je sve deo ko je sve za autolitiju, ko nije. Neki su ljudi prišli, znamo odavde, to su nam sva poznata lica. Možemo i ovamo malo stati kod gde si, legendo? Evo, staćemo ovde simbolično pa da dočekamo bratiju. Ono što bi trebalo da po nekom, da kažemo, dogovoru, a to je da se ovde svi skupimo pa u koloni zajedno da krenemo za Novi Sad. Evo, iskoristit ćemo ovde sam ulaz Zmajeve pumpe dok budu dolazili, pošto izbjegavamo, sad ne znamo koliko nas vidite, ajde ovako ćemo stati sa strane, pošto izbjegavamo na krsnom hodu da se bavimo tim nekim društveno-političkim temama, to ćemo raditi i ovog puta, pošto fokus je duhovno sabrajanje, nećemo koristiti politiku. Budite sa nama danas ceo dan. Nadamo se da će biti dobar odziv. Što se tiče organizacije i svega toga, znam da su se mnogi potrudili da sve to bude kako treba. Ostalo je do lokalnog stanovništva, ono što se kaže. Da li će izaći, da li su informisani. Mada danas ništa ne radi, tako da možete malo prošetiti sve. Evo, to je apel ako neko iz Novog Sada ne zna. Znači, danas je krsni hod u Novom Sadu, kod hrama. Prenosa moštiju Svetog Save. Da. Mislim, objasnili su mi ljudi u Novom Sadu, ko u Novom Sadu imali 3 ili 4 pravoslavne crkve, tako da. Nije teško naći to u suštini. Tako da, eto, imate priliku. Ovde nema politike, politikanstva, kompleksa, bilo čega. Ne bi trebalo da bude ni
nekih stranačkih zastava ili bilo čega. Makar ja sam protiv toga. Dobrodošli su svi vjernici. Jer trebamo da se, što se kaže, umnožimo, obožimo i sve ovo ostalo. Evo mi sad ovdje nešto čekamo, ne znamo sad ostali desu sa lokacijama dok su stigli. Ispratit ćemo još malo snimak. Znači ovdje je formirana već kolona ljudi, ali ne znamo ko je sve učesnik liti. Tako da. Tu smo zbog svih vas koji niste opravdano mogli da dođete, da prisustvujete, da vam prenesemo sliku, kao i uvijek, sa lica mesta. Koliko ja znam, treba i autobusi neki ovdje da dođu iz raznih krajeva Srbije. E sad... Čekaj, da ćemo imaju li live negdje telefon? Pa ne znam. Eto, probaj ti sa drugog telefona. Čekaj da vidim da će ja moći samo zastavu da... Samo na 5 metara smo jedni. Šta sam, sam ja zaključao auto ili? Ne, mislim da jesi. Drži ga go ovo, snimaj da... da probam da li mogu ovu zastavu. Evo, to je jedina zastava koju ćemo mi danas na krsnom hodu. Tako da poruka je jasna. Nema predaje. Tu smo okupljeni. Gdje je vaša zastava? Ja se izvinjam. Sad ćemo da izradimo. A to... Evo i moja zastava. A? To je i moja zastava. Evo i moja. O, Gavrilo, nismo te prepoznali. To je moje zastave. A ti si Veljen mali. Baš to, Veljen. Zastava je tu. Zastava je tu, sestra je tu. Svi tu, bro. Nema predaje. Nema predaje, bro, čovjek. A još majke rađe i odinice. E, to. Tako da... Tu smo, čekamo ove ostale. Ne znam. Kaže neko, ne znam da neće Vučić da kaže nešto o otvorenim fabrike. Ma on bre, koliko otvara ove fantomske fabrike svuda po Srbiji. Evo je youtuber. Ovo je princip, ovo je malo. A? Novi youtuber. A youtuber, a? Kažem, palim live, razumiš, i
umjesto, razumeš, da kažem uvod, razumeš, ja kažem dobrodošli ljudi u moj novi video. Znači, krenuo si. Da, malo prije da ispratim neki komentar, pošto sad ovdje, nemojte da mi zamerite, pričamo sa ljudima. Za Vučića da otvara neku fabriku u Novom Sadu. Poštovanje? Poštovanje. Jedno pitanje, čekate za ovo, za crkvu? Krsni hod, da, u Novom Sadu. Znači vi čekate, idete automobilom ili kako? Svi idemo automobilom, treba i autobus, i autobus. Idete svi, znači treba u tome dođi, idete ova kolona, svi ljudi. Ne, ima još ljudi, treba dođu iz Srbije i sa... Ko zna koliko će biti, nemam joj pojma. Ali u svakom slučaju vi svi ovdje idete. Da, tako bi trebalo. Ne znam da su svi, ali uglavnom jesu. Šefe, veruj mi, to tek dok se skupimo do jedan. Tek tad možemo ti nešto preciznije reći. Upravo nas... Narodna milicija. Narodna milicija startovala. Brine se, šta se dešava? Koliko će nas biti, šta će? Iako znaju da je ovaj skup prijavljen, ali dobro, ne znam se. Tako da evo, tu su oni kolima. Ne znam sad da li su oni u pratnji ili su ovdje s nekim drugim poslom, drugim zadatkom. To već ne znam. Informacije ih zanimaju. Vole da budu informisani. Ništa ljudi, da vas ne bi sad nešto smarali, davili sa ambijentom, pumpe ili bilo čega. Znači kad se okupi bratija i kad krene auto litija, budite sa nama. Trudit ćemo se. Evo, samo 5 sekundi, pa ćemo vam se javljati sa puta i tamo iz Novog Sada, eto, to je to. Sve najbolje, prijatno.